koga prvo pomisliš kad u klubu krene tvoja pesma Tajni znak? Pa kada u klubu krene moja pesma Tajni znak, ja pomislim na period nakon moje turneje u Americi, zato što sam tada objavila tu pesmu, jako je volim. Ali više mislim na jednu divnu devojku koja je napravila jednu grupu na Instagramu koja se isto tako zove i koja obožava pesmu Tajni znak, koja obožava meni moje pesme, naravno i ja nju i ovim putem je pozdravljam. Tik, jeste mi super, mada sam na početku mislila da folirate prijateljstvo. Šta ti se kod nje najviše dopada, šta ti najviše smeta, budi iskrena, ja sam stvarno uvek iskrena. Kija jeste moj prijatelj, dopada mi se to što je uvek iskrena prema meni, direktna je, surova je, ništa ne zavija u foliju. Ono što mi se ne dopada je stvarno minorno u odnosu na sve lepe stvari koje ona posjeduje i dobre osobine. Dešava se nekad, evo reći vam iskreno, da se posvađamo, ali te naše svađice se rešavaju vrlo brzo, jednim normalnim razgovorom, zato što nikada se nismo posvađali oko nekih velikih stvari. Uglavnom su to sitnice i gluposti. Duet sa Kijom, što se tiče dueta, naravno ja sam uvek raspoložena ako je dobra pesma u pitanju, naravno i sa njom, eto, bilo bi mi zadovoljstvo i ja znam da bi to bio hit, sigurno. Kada ćeš da sudaš, pozdrav, najjača si, pa hvala za to što sam najjača. Što se tiče moje udaje, evo, verujte mi da više ne znam ni kako da odgovorim na to pitanje, niti bih kao da kažem da... Niti bi da kao da vređam, da kažem glupo pitanje, zašto mi postavljate tako nešto, zašto vas uopšte interesuje ko će kad udati, ko će kad roditi dete, tako da molim vas, nemojte više da postavljate takva pitanja, znači apsolutno nema nikakve potrebe. Opsi majke mi, da li bi izašla s nekim ko nema velike pare, ima veliko srce, naravno što se tiče te neke selekcije ljudi na osnovu materijalnog statusa, ja to nikada nisam radila. Svi moji prijatelji imaju veliko srce i sa svima njima rado izlazim, a što se tiče novca, već sam rekla, dakle, nikada nisam delila ljude na bogate i siromašne, to me apsolutno ne zanima. Koga zoveš kad malo više popiješ? U principu ne pijem zato što puno radim i nemam vremena da se opustim. U poslednje vreme sam stalno ili u studiju ili nastupam. A kada ne radim ništa, onda odmaram i naravno ne pijem alkohol. A ako se desi da popijem malo više, zovem sell drivera. Da li si pred dolaskom u Beograd znala svih 7 padeža? Reci mi nešto na leskovačkom, molim te. Pa evo, ja i sad ne znam da postoje 7 padeža. Ja sam mislila da postoji samo 1, eventualno 2. Na šta si potrošila pare sa farme, po čemu pamtiš taj reality? Reality pamtim po pobedi, jer sam u tom realityu pobedila. U odnosu na ovo što se sada dešava, čak mogu da kažem da je taj reality bio edukativnog karaktera. Novac sam potrošila na stan, na putovanja i normalno na krpice, kao i sve žene. Ali realno da si u kontaktu sa Banetom Jankovićem? Zašto ne bilo realno? Bane i ja smo ostali u super odnosima. Također poznajem i jako volim njegovu suprugu i skoro su dobili još jednu bebu, tako da im ovim putem javno čestitam. Kad će uđu u zadrugu i pokažem kako se to radi, pobedit ćeš opet, sigurna. Pa baš iz tog razloga ne bih ušla, zato što bih ponovo pobedila. Želim da to prepustim nekom drugom, da i neko drugi osjeti kako je to biti pobednik. Reality-a. Koga više voliš, Cetu, Brennan ili JK? Volim njihove pesme, obožam i rado ih pevam na svojim nastupima. Što se tiče ovako privatno, poznajem Brennu, Cecu, Jelenu ne. Tako da između Cece i Brenne, mrtva trka. Čime se najviše ponosiš, a čega se stidiš? Pa, ponosi se iskreno... Iskreno ponosim se sobom i ponosim se svojim uspehom i što sam nakon toliko godina rada i svega i estrade i poznanstva sa ljudima i sa neljudima ostala normalna i dosledna sebi, nekim svojim stavima i principima, i to što sam
do ovde došla isključivo sama bez ičije pomoći, naravno ne računajući grand i to takmičenje, mislim, to mi se nekako podrazumeva. Što se tiče čega se najviše stidim, nijednog svog postupka se ne stidim, mada sam ja po prirodi ovako stidljiva osoba, iako je to malo kontradiktorno i kosi se sa ovim poslom koji radim. Zašto se ne vratiš u plavo? Ja bih se vratila, ali mi niko ne da i kaže da mi ova boja mnogo lepše stoji. U kog poznatog lika si bila zaljubljena kao klinka, ja sam bio zaljubljen u tebe, he, he, he. Kad sam bila mala, ja sam bila zaljubljena u Bajagu, ali još koliko se sećam, nisam ga zvala Bajag, zvala sam ga Baba Jaga i on je meni bio, wow, najjači frajer. Promeni ime u Keti Z, snimi pesmu na engleskom, pokušaj da napravi svetsku karijeru, to da stojiš, ne mogu, već je Didi Janković to uradila, tako da ne bi da budem konkurencija. Da li planiraš turneju u Australiji uskoro? Ne planiram, ali naravno možda se i desi, mislim, za sada nam nije u planu. Kako napreduje album, možemo da ga očekujemo ovog leta? Ovog leta ne znam, nisam sigurna, ali svakako radim vredno na njemu i ono što mogu da vam obećam je to da će ovaj album biti hit album, da sam mnogo ponosna i da sam mnogo nestrpljiva i da se ja pitam, ja bih voljela da mogu sada sve to da objavim, ali sam vrlo detaljna i želim da sve bude savršeno. Eto, ljubimo se.